Projekat Reintegracija 2 dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji koji u Pirotskom, Rasinskom i Raškom okrugu sprovodi nemačka organizacija ASB sa partnerom Udruženjem građana Ternipe ulazi u novu fazu. Potpisivanjem novih ugovora sa poslodavcima u Pirotu nastavlja se ekonomsko osnaživanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih grupa koji su sagledani ovim projektom, ali i poslodavaca. U drugom ciklusu potpisano je 8 ugovora sa poslodavcima koji će na neodređeno vreme zaposliti 19 osoba. Među poslodavci i kompanija Marmil. U prvoj etapi smo uposlili 2 pekara, 1 kuvara i 3 magacionera. Kupljena je oprema za pekarsku proizvodnju, a u ovom drugom krugu, s obzirom da uskoro otvaramo novi mini market i upošljamo 6 dodatnih ljudi, svih 6 osoba će biti za novi objekat, tako će i oprema biti za taj mini market. Generalno smo jako zadovoljni, mi smo obavljali značajne razgovore sa kandidatima i priselekciju pre samog potpisivanja ugovora, tako da smo odabrali dobar kadar, još uvijek su svi u radnom odnosu iz prve etape, svi oni su, da kažemo, dobili ugovor na neodređeno, tako da smo generalno jako zadovoljni. Teo bih da kažem da smo zadovoljni zato što je naša opština i grad Pirot napravio takvu atmosferu da je Pirot jedan od 3 grada koji imaju mogućnost da koriste ove programe. Od početka projekta zaposleno je 30 osoba iz kategorije teže zapošljivih grupa kod 13 poslodavaca uz grant poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta u iznosu od 3.750 evra po otvorenom radnom mestu. Ono što je negde važno jeste da ovo je projekat koji sinergetski praktično radimo sa gradom Pirotom, čije lokalni akcijni planovi zapošljavanja apsolutno pretpostavljaju mogućnost da se različite donatorska sredstva, da kažem, prime i dođu u lokalnu zajednicu. Ja bih ovde zaista istakao da ta dobra saradnja generalno omogućava dodatna ili veća sredstva za ekonomski rast različitih subjekata na tržištu rada, što privrednika, što nezaposlenih lica. Efekti prve faze su vidljivi kroz zapošljavanje povratnika i teže zapošljivih kategorija stanovništva. U drugom ciklusu otvoreni su i javni pozivi za poslodavce za samozapošljavanje i program dokvalifikacije i prekvalifikacije. Ukupna vrednost projekta za grad Pirot iznosi 400.000 evra. Projektom je predviđen čitav niz aktivnosti koje Pirot sprovodi i u koji će biti uključeno oko 400 korisnika kroz ekonomski, psihosocijalni i institucionalni vid podrške. Svaki projekat koji dolazi od donatora, a usmeren je na ekonomske aktivnosti, svakako da je značajan. Pored toga smo opremili dobrosusedski klub i tamo organizovali niz radionica za decu. Dakle, jedan dobar projekat. Ja bih se zahvalio donatoru, pre svega Nemačkom ministarstvu za ekonomsku saradnju i razvoj, ali i nevladinim organizacijama sa kojima sprovodimo taj projekat, a to je ASB i Inicijativa za razvoj iz Beograda. Realizacija projekta u Pirotu traje do aprila 2025. godine. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB uz finansijsku podršku Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj.